Treba ćemo svi samo, ajde. 8-6. Ajde na kulet. Sad moraš napraviti onaj salto. Opa, pao nebo. Daj nebo da se džubra sad pred kamerama. Možemo snimiti tad kad... Sad ću ja. 8-7. Ovo ja drugo šaku. Ovo ja drugo šaku u buljga leti. Ali gol! Ne mogu na sve strane.